Udaljena svetlosnim godinama, duboko u kosmosu, nastala je jedinstvena digitalna civilizacija. U potrazi za drugim oblicima života poslali su istraživače u najudaljenije delove galaksije. Ova digitalna mehanička bića zvala su se Transformersi. Jedna od prvih naseljenih planeta je uskoro postala poznata kroz vreme i prostor kao Cybertron. Građanski rat među njima je besneo, a ulog je bila mala rasa robota poznatija kao minikoni. Oduvek smatrani pametnim oružjem, korišćeni su za povećanje snage. Ovi minikoni su bili aktivirani unutrašnjim protokolom. Zbog toga su bili razlog borbe između Autobota i Decepticona. Jedna za drugom bitke nisu donosile ništa. Posle velikih gubitaka, Autoboti i Decepticoni su se našli na mrtvoj tački. Shvatili su da je cena pobede prevelika i potpisali su primirje. Za vreme primirja odlučeno je da se napravi ogromna letelica za minikone, kojom su katapultirani daleko u svemir, kako više nikad ne bi bili razlog za nove galaktičke ratove. Konačno, nakon lutanja milionima godina, brod sa minikonima se srušio na primitivnu planetu poznatiju kao Zemlja. Letelica i tovar su se rasturili. Razbacujući minikone po celoj planeti. Vremenom, Zemlja se menjala, a minikoni su milionima godina bili zakopani pod zemljom. Tu počinje naša priča. Transformers. Ćao, zovem se Red. Može se reći da sam običan momak iz komšiluka. Moja škola, pa valjda je okej. Ha, da! Ha? Hej! To je moj drugar Carlos. On je stvarno super i skoro non stop smo zajedno. Poznajemo se još od obdaništa. Carlos je odličan skejter. Kladim se da ako bude uporan može da postane profesionalac. Da! To je srednja škola Lincoln. Idem u 7. razred i ovde započinje naša avantura. Čoveče, opet si me pobedio! To je 3. dan za redom! Kako je? Ha? Aleksis, kako si? O, da. Dobro jutro, Rede. Hej, pitali smo se da li bi krenula sa nama posle škole. Idemo u planinu da istražujemo jednu čudnu pećinu koju smo pronašli. Žao mi je, momci. Moram da proverim da li će padati kiša. Imam test iz matematike i rekla sam mami da ću odmah doći kući. Zato poslednji put. Odgovor je ne! Wow. Da li i ti imaš osjećaj da nas je gospođica u gužvi sam iskulirala? Nadam se da shvataš da sam te čula, Rede. Kažem ti, čoveče, ne možeš da pobediš kad su devojke u pitanju, zar ne? Pa zar to nisu krelci i blizanci? Ne mogu da verujem da vas je tako iskulirala. Pa zašto nikad ne pozovete Bile i mene da idemo sa vama, a? To je glupo pitanje. Koga je briga? Pa zar želiš da te neko vidi u javnosti sa ovom dvojicom krelaca? Da, valjda si u pravu. Bilo bi ko da izlaziš sa prvacima. Da. Ej, zašto ne gledate svoje posle nakaze? Ako niste primetili, upravo je zvonilo, zato brzo na čas. Okej.
Pa to bi otprilike bilo ono što se zove moj uobičajeni školski dan. Prilično uzbudljivo, zar ne? Ali van škole